Radiša Trajković Đani pre nekoliko godina javno je priznao da je prevario svoju suprugu, a ona mu je neverstvo oprostila. Pričali smo sa njim upravo o tome, a on nam se poverio da je više nikada ne bi prevario. Takođe, otkrio nam je da jedva čeka da postane deda i da će za doček svog unuka napraviti veliko slavlje. Iako je sve krenulo laganim koracima da se vraća u normalu, nastupi još uvek nisu. Nekada pevači nastupaju jednomesečno, nekada dva puta, ali ima i oni koji još uvek nisu uspeli da dođu do mikrofona. Ipak, Radiša Trajković Đani kaže da se oko njega vlasnici otimaju i da dosta radi. Naravno, u obezbeđenim uslovima. Pa jesam da ugrabim najiskrenije da gde može se radi, bukvalno radim. Ja bez obzira bilo da je ko da pogodi čuje gaza, da sam ja slobodan odmah, svi se sklanje, ja upadam. Folker nam je otkrio da je u inostranstvu još rigoroznije za nastupanje, te nam je ispričao kako su mu i zbog čega prekinuli jedan nastup. Pa, razlika je, kod nas malo, su malo opuštenije mere, gore je već ono 300 ljudi maksimalno. Znaš, jednom sam probali kao najveliko 300 ljudi, 800 bilo, sve nas izbacili napad. Ove godine Đani će postati i deka, a evo kako on reaguje na tu novu ulogu. A mi smo mladelike i ceca smo familija, a to je lepo seća. Vidjet ćemo kad dođe mališa na vidiku. Đani je jedan od retkih pevača koji je sa svim svojim kolegama u sjajnim odnosima, a jednog posebno voli i ceni. Pa dobro, ja Slobu baš gotim i podržavao sam ga dok je bio u Pinkovim zvezdama i dečko koji je mnogo lepo peva i tu smo bili kod neku zajedničku prijatelja na rođendanu i ono se baš ono opustili, pevali, zezeli se i bilo mi lepo, znaš, baš od srca ja njega baš gotim. Pevač je veoma galantan i korektan što se tiče svojih muzičara, te sav bakšiš što dobije od publike, on i podeli. Još mi je drago što mi te to pitali. Ja sam prvo bio kod jednog mog velikog prijatelja. Ja sam sad bakšiš koji sam uzao, sam dao muzici. Znači, nisam uzao jedan pening. Oni pišu da sam 30.000, uzao sam ovo, drugim, daj Bože, ali od toga nije bilo ništa, najiskrenije. Lako ti je biti vera, kad te niko ne gleda. Pre nekoliko godina Đani je javno pričao da je prevario suprugu Slađu. Te nismo mogli da ga za kraj ne pitamo da li mu se to desilo i sada i da li je prestao da švrlja. Ne veram ja moju ženu nikad. Varao sam kad sam bio mlađi, sad ne veram. Ja sam već deda. Pozdrav za Toksi televiziju.